I ovako ljudi, danas ću vam pokažem kako da naljutite vaše roditelje. Jesmo stigli? Nismo još. Jesmo stigli? Nismo još. Jesmo stigli? Nismo još. A jesmo stigli? Da. Mama, napravi mi sendvič. Sad čekaj pričam. Mama, napravi mi sendvič. Ma, sam ti rekla da pričam. Ma nisi. Poču racine. Kakav rad vežbe? Ajde, otačbina A zove. jebeš otačbinu. Šta si rekao? Skloni se, Daj. Srekinja. A ja Mi se stvarno mi govoriš. Jebe. Kakav budala je. A mi se sad stvarno, ajde ponovo. Ne, nisam se dario jako, dobro. A? Nisam se čekao. Želite da uradite, verovatno da isečete taj neki deo koji vam se ne sviđa ili sviđa. Hvala svima koji su gledali ovaj klip, bacite like, bacite share, bacite subscribe. Hvala svima puno, vidimo se u sljedećem klipu, pozdrav!